Respekt. Ja sam inače likova, sorry ljudi. Kakav ja. Aj još jedan. Fuck, bilo bi lepo. Vani mi je. I opet ovaj... 3-3! Zbagao se lobby! Ti impostor, alat. Stani, šef. Ko je ovdje sve? Varno? Ah, ne. Te neku. Znao sam. Jefta opet i vatrogasac. Opet njih dvojica. Nešto se zbagalo, bacili su bombu predavno. Ona je glupa! Ona je impostora dobila! Zato nisam mogao da je ubijem! Malo sačekaj, samo malo sačekaj. Jesi ti... Dobila Riba impostora! je dobila impostora, Shroudova je mačka i nas report. Samo nas kikajte svo troje. Samo nas kikajte. Kako Još ljudi, ja klikćem kill, ne mogu da je ubijem! Alo! P. Vidiš to, što niko ne zove.